samo slovenski. Nastavljamo da emitujemo nove naše emisije nakon kratke pauze, što vaskršnje, što zbog izbora koji su protekli u Srbiji, gde smo gotovo sve predsjedničke kandidate, osim pojedinih, dakle, pozvali u goste i pružili priliku da kažu svoju stranu istine u emisiji Istine, kakva je samo slovenski, i na televiziji Istine, kakva je naša televizija. Želim posebno danas da izrazim svoje zadovoljstvo što je danas naš gost, gospođa Lozanka Radojičić, majka jednog srpskog junaka, jednog divnog srpskog mladića koji je svoj život položio svetolazarevski za našu otadžbinu. I kažem, nekako mi je najdraže kada su oni u gostima, jer ako govorimo o istini u Srbiji i o Srbiji, nikako ne smemo da čak i pomislimo da oni, upravo oni, nisu temelj i naše budućnosti i naših istinskih vrednosti, jer su svojim životima ugradili temelj za našu budućnost. Oni su i to zrno soli sada u nekoj svetosavskoj Srbiji i svetolazarevskoj Srbiji, i zato pomaže Bog, gospođo Radojičić, dobrodošli, velika nam je čast. Ne znam da li da kažem samo gospođo ili majko, zato što bih zamolio i voleo da u svima nama imate svoje sinove i da zamenimo Vladimira koji je sada u nebeskoj Srbiji, koliko je to god moguće. Još jednom pomaže Bog i dobro nam došli. Bog vam pomogao i bolje vas našli. Današnja tema je naši junaci. Dakle, evo, nalazimo se u periodu kada je pre 17 godina kada su sile bez ikakvog odobrenja Ujedinjenih nacija mučki ubijale našu decu, bombardovale našu zemlju, i kada se milošću, ja kažem, milošću Božijom ili nekom opomenom desilo to naše stradanje, ali to stradanje je izrodilo naše junake na koje smo ponosni, usmerilo naš put, ustrojilo naš put na neki način. Kako danas protiče, da tako kažem, vaša borba? Vi ste neprestano aktivni na svim poljima, svedočite istinu, sa slikom Vladimirom ste na gotovo svim onako važnim događajima za našu zemlju. Kako ste danas vi, vaša porodica, vaša borba? Ajmo za početak sa tim pitanjem. Pa, prvo, moj sin je poginuo 30. septembra 1998. godine. I zapravo 8 dana posle toga počinje i ta moja neka borba za istinu, za borba za istinu o stradanju ne samo njega i ne samo njegovih drugova koji su s njim stradali, nego i svih vojnika koji su ubijeni na Košare, a isto tako i širom Kosova i Metohije i Jugoslavije. I Srbije, nažalost, jer onda se ginulo na svih strana, sad što je na Košare i kasnije najviše poginulo, u stvari najviše je u odnosu na broju vojnika koji su bili gore. Jer onda nije bilo toliko puno vojnika postavljenih, a zadržali su 10 puta jaču, sigurno 10 puta jaču šiptarsku vojsku. Sad sam taj način borbe mnogo govori o njima, zapravo sve, jer oni da su hteli oni da se povuku i da odu sa Košara, danas ne bi imala šanse ja ni da pričam o njima, jer oni bi poginuli u prvom naletu. I to je to. A međutim, oni su se borili. Moj sin je 30. septembra 1998. godine poginuo. Ja kažem, to je prvi zapravo organizovani napad Šiptara na Saveznu Republiku Jugoslaviju.
dan kada je počela zapravo kopnena agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju, koju to i danas niko ne priznaje, jer oni su... Od strane UČK vojnika. Od strane UČK vojnika, oni su došli direktno iz Albanije. Njih koliko je bilo, sigurno 40, ja ne znam, postoji snimak zabeleženo sve, kako su ih sačekali ujutru od 7 sati, od kako se razdanilo, vidi se, oni su verovatno u toku noći došli, onda su čekali do pola 12, do patrola nije naišla i onda su udarili iz svih naoružanja, sve moguće, najsavremenije. Koliko je godina tada imao vaš mladić? 19,5 godina. Dakle, on je mobilisan sa 19 godina. Pa 23. marta je napunio 19 godina, 23. juna je otišao u vojsku i 27. septembra je, kažem, Krstovdan, da je sve to nešto povezano. Možda povezujem da bi lakše sve to nekako prebacila na drugi način i omogućila sebi samoj neku borbu za sve to. Jer on je do 12 sati vrši utovar opreme 27. septembra. Od 12 sati je dobio izlaz. Bio je tamo, ja sam inače rodom od Niša, inače sam ovde živjela, on je ovde rođen. Došao je ujak po njega, bio je celo popodne sa svima. Tamo sa babom, sa društvom tamo. Međutim, nikome nije rekao da sutra dan ide na Kosovo. Dakle, on je to sakrio od vas na neki način. Pa on je to sakrio. Verovatno iz najbolje namere. Pa on je mislio da se mi ne sekiramo, mada je on znao da ide još 15 dana sigurno ranije. I onda, kako je otišao u Niš, pošto je njegova jedinica bila na Košare u to vreme kad je on otišao u vojsku, on je iz Niše prebačeni su svi u Valjevu i tu su završili i obuku, prvi deo. S tim što naravno drugi deo obuke, jer nama je pričano da je obuka 6 meseci, on je otišao, bit će u Valjevu, u Nišu i tako su i misli sve do povratka u Niš. Međutim, kako su došli u Nišu u matičnu jedinicu, onda se jedinica vratila pred 15 dana tako sa Košara. Odmah im je rečeno da 28. ili krajem septembra polaze za Kosovo, za Košare. I meni je on stalno govorio kako je, nećemo moći da se čujemo, zvaće me on kad bude mogao i tako svo vreme, znači znao je da ide na Košare, ali nije hteo da kaže nikom. I tog 27. septembra isto otišao je tamo sa svima se pozdravio, otišao 28. ujutru otišao na Košare direktno, znači cela jedinica i 30. septembra je poginuo. Onda je, kažem, bio organizovan napad. To su bilo skoro 40-ak, bar koliko je moglo na onom smislu da se izbroji. Oni su ih pobili. Njih petoricu su ubili, trojica vojnika po ugovoru i dva vojnika, trojica redovni vojnika i dva po ugovoru. I kapetan koji je predvodio tu jedinicu je teško ranjen, u nesvest je bio kad su ga pronašli i desetar ili vozač koji je vozio, s tim što je samo jedan preživeo. Ja kažem, eto toliko da Boga je sačuvao da kaže šta se desilo. Da se zna šta se desilo, inače da i on ne bi se on. Međutim, oni su poginuli posle pogibije UČK ili šiptarska vojska ili već kako da je nazovem, ne znam. Zločinačka vojska. Vojska Arbanasa. Oni su došli, pretresali su sve vojnike. Tu su pronašli ono što su pronašli, ko šta ima. Oni su ušli nakon napada. Ne, oni su ušli na našu teritoriju i tu su ih čekali. Sad koliko od noći ne znam, ujutru od 7 sati su počeli snimanje od kako se razdanilo. Znači, ubili su ih kako je patrola išla na nekih 50 metara u unutrašnjost Srbije. Srbije, da. Onda su ih pobili sve,
pokupili šta može da se pokupi, pored onog ličnog naoružanja i svega, ajde, razumem da to, ali oni su skinuli pancire, uzeli sve šta god je moglo da se uzme, šta god je vredelo od vojnika, lančiće, prstenje, neko je šta već sve imao, pokupili i dok su njegovi vojnici tu, dok su čuli ovi sa drugih karaule i drugih graničnih mesta, počeli, prišli ovamo, krenuli, pripucali i oni kad su već blizu čuli pucnjavu, oni su začas prešli u Albaniju, to nije bilo puno. I onda, ali postoji sumnja, ali to je sigurno i jeste, da su se oni prevezli vozilom KFOR-a koji je bio stalno defilovao tom granicom, normalno sa albanske strane, tamo pored albanske karaule. I oni su prešli, ali toliki broj vojnika nije mogao da uđe na našu teritoriju neprimećen. Jer ako je toliki broj vojnika ušao na našu teritoriju neprimećen, pa onda džabe graničari i džabe oni ostali koji su to radili, što su i kasnije oni potvrdili 9. maja da vojnici, ako su i u 3 sati ili u noću, primetili to, ali nisu smeli da reaguju zato što je to KFOR tu i onda on ih je prevozio do granice i onda su u šumu oni zamakli i prevozili se tako. I u povratku, verovatno, isto tako do granice i onda sačekala vozila, jer oni vojnici koji su bili na granična mesta raspoređeni, oni su videli da odlaze KFOR-ov vozila, odlaze u pravcu Albanije. Ja bih vas zamolio, majko i gospođo Radojičić, da ovako držimo tu sliku, da vidi Srbija i naši gledalci ovog junaka, tako, pa tokom emisije da njegova slika bude tu. Tu je i na protestima, je uvek tu. Tako je. Da zapamtimo i njega i sve ostale naše junake koji su živo dali za slobodu, za krščasni i našu otadžbinu i za našu veru pravoslavnu. Vidite, 19 godina primer svima nama kako da volimo svoju otadžbinu, draga braći i sestre, gledalci. Kako je izgledalo, ja sam imao priliku sa vama da ovako privatno razgovaram i vi ste mi bukvalno govorili detalje koji su mi ostali urezani nekako i u duši i u svesti. I ja bih vas zamolio da nam malo opišete taj trenutak kada su došli, dakle, pripadnici naše vojske i saopštili vam da je sin poginuo i od tog trenutka pa do danas tu vašu borbu, jedan taj delić toga. Pa i ja sam saznala odmah, zapravo prvog, još uveče 30. sam gledala vesti 11 sati koliko je bilo, BK je bio, mislim, i gledala i javljaju da je bilo puškaranje na granici, na graničare, međutim, on nije graničar, on je izviđač-diverzant i cela jedinica iz Niša koja je otišla izviđačko-diverzantce. Da ima bilo pucnjave i da verovatno ima i poginulih. I ja sam onako ne znajući ništa, jer šta, moj sin je tu na brdu pored Niša, nisam mislila da je, ni u sam nisam pomislila da je na Košare. I ja kažem, jao, jadni vojnici sad i šta su oni zgrešili. Međutim, ujutru u 9.15 zvoni interfon, ja sam rekao šta je ko je, kaže potpukovnik Dabić, baš sam to sam tako zapamtila i ostaće mi to urezano u pamćenju. I dvoje mlađe dece koje su, čerka je bila 14 godina, sin 17, oni su u sobi tamo učili šta je. Ja kažem, Branimire, neki potpukovnik Dabić, ma kaže, to je greška. Ma kakva greška, ja ne smijem još njima da kažem kad sam otvorila, ja čekam lift da otvore, oni lift otvaraju, izlaze i ja otvaram vrata. Onda sam, njihova lica su mi rekla sve. I onda kako su ušli, počela je tu briska,
šta je, kako je, kaže, ne znaju ni oni ništa. Oni su samo dobili telegram da obaveste porodice da su poginuli na Kosovu, na Košare. Kako Košare, ljudi, moj sin je na brdu pored Niša, ne na Košare. Međutim, tu je bilo i u jednom momentu ja sam došla do pola sobe i onako tu sam pala. Nisam se onesvestila, jer onda onesvestite se, pa znate, malo se zateturate, pa glava, pa lujanje u glavi, ono, međutim, ja sam samo jednostavno pala, što kažu, ko pokoše na sveće. I u jednom momentu, u tom momentu, mislim, neverovatna svetlost mi je bila pred očima, koliko je to trajalo, ne znam, i samo sam, znam da sam čula glas, a šta će ovo dvoje da ti radi, ko će njima dvoma da pomogne? Ja sam ustala, oni su brzo došla tu sestra koja je bila još, dvoje su bili lekari, sestra ili koja. I kao brzo da mi daju injekciju. E, ja sam onda tek pobesnela i rekla sam jednostavno, ubili ste mi sina, sad hoćete i mene da lekovima da nakljukate, da ne mogu ni da ga ispratim, niti da budem svesna kasnije šta se i sve i kako sam ga ispratila. Na taj posljednji put i kako. I normalno nisam htjela ništa da uzmem od lekova. I još malo dok se nisam smirila, tu neka vriska je bila i onda sam se smirila, prestala sa tom nekom napadnom histerijom ili kako kažem, ja ne znam tačno. I onda sam počela onda sasvim drugu priču. Onda sam uzela decu pored sebe, počela drugačije da razmišljam i evo i do današnjeg dana. Ta borba je trajala i traje i trajaće sigurno dok sam živa, jer to ne može da ništa ne može da poremeti to. Prvo sam od 8. oktobra odmah bila u komandu Niškog korpusa, gde su mi oni saopštili, ne znam, ovako je bilo, onako je bilo, kažem, dali mi papire neke. Zapravo prva je bila još 3. oktobra kad smo na sahrani. Na samoj sahrani tu otišli smo još kad je došao jedan koji je išao u njegovoj pratnji, oficir iz drugog roda, iz druge organizacije, pošto njegovi su svi bili na Košare. I on je ostavio kopiju, onako, sećam se baš od faksom iskopiranu, kopiju umrlice. Ta umrlica je ispisana bila na šiptarskom. Pored srpski imala i šiptarski i onda sam ja pobesnela i zapravo to je jedini valjda trenutak kad sam ja glasno o svemu tome reagovala, čekajte kako to. On je poginuo na Kosovu, branio Kosovo, a ja dobijem umrlicu ispisanu na šiptarskom. A zašto je bila ispisana? Kakav je bio odgovor? Pa je bila ispisana, mi to nismo znali. Te nemaju pravo na jezik, pa drže, ne znam, časove u privatnim kućama, pa ne znam ovo, ne znam ono. Međutim, ja sam te kasnije saznala da su oni u školi imali redovno i šiptarski. A da, oni su... Tačnije, pošto potičem sa Kosova i Metohije, to je njihova laž koja je prolazila u međunarodnoj zajednici. Niko njima nije branio, pa ni tadašnji predsjednik Slobodan Milošević, koga su kasnije ubili u Hagu. Dakle, niko njima nije branio da pohađaju škole, da dolaze na radna mesta. Oni su radna mesta sami napustili, svesno. I napustili su škole. I svako onaj, i to je možda primer kako i mi Srbi trebamo, dakle, voditi politiku. Vidite, kada su napustili te institucije, svako on, jedan deo Albanaca je ostao da radi. Dakle, jedan mali broj Albanaca ostao je veran Ustavu i zakonu Srbije. Svi oni, ili ogromna većina, su proterani 99. godine zajedno sa Srbima. Dakle, veliki broj Albanaca i lojalnih državi Srbiji je ubijeno. Vi se sjećate i susreta sa jednim
Albancem iz Novog Sada, koji sada živi u Novom Sadu, kome je ubijen brat, kidnapovan brat, pokušano više puta da se on ubije, nepravedno zarobljen čovjek, samo zato što je, dakle, radio u organima države Srbije, i to službenik običan nigde, dakle, što tada nije napustio. Isto tako svi oni koji su svedočili protiv Haradinaja ili hteli da svedoče, svi su pobijeni. Oni su pobijeni. Dok se ovde u Srbiji do pre nekoliko godina, dok je izdajnički dosovski režim bio na vlasti, Nataša Kandić se nije skidala sa televizije. I bila je čak i advokat u nekim slučajima, što po nijednom osnovu ne može da bude, i zapravo radila je sasvim drugi posao, a nije bila u advokatskoj kancelariji i ne znam čega. To je... Recite mi... Gospođo Radojičić, i kažem opet, majko svih nas, ako dozvolite, naravno, da i to pomenemo, vi ste se sretali, vi ste bili dugo i danas ste aktivan član udruženja porodica kidnapovanih i ubijenih civila, vojnika i policajaca na Kosovu i Metohiji. Sretali ste se i sa Karlom Del Ponte i sa, dakle, mnogim tim međunarodnim predstavnicima svih ovih godina. Šta su oni govorili kada... Oni su nas jednostavno upućivali na tužilaštvo za ratne zločine. Šta je kazala Karla Del Ponte na sastanku konkretno? Ja sam na tom sastanku, ja sam njoj priložila onaj snimak CD sa... Jer oni su kasnije priredili taj CD, jedan, povodom godišnjice pogibi Agima Ramadanija, gde se nalazi i cela akcija izvedena od strane Šiptara za kada je moj sin poginuo. Ja sam jednostavno pitala šta i kako i da li može ono. Ona je uzela onaj CD, ali je rekla da je to adresa za tužilaštvo za ratne zločine, a ne njena. Znači, sve se radilo onako, ne znam, sve je bilo nekako uvijeno, sve nekako, čak i oni, ajde, on je poginuo 30. septembra 1998. Pa, pošto vlada Srbije nije proglasila, tužilaštvo je kasnije, ali nije proglasila tužilaštvo za ratne zločine nadležnim i za teritoriju Kosova i Metohije, 98. godine, a znamo, a cele 98. godine se ginulo kako na granici vojnici, tako i ovamo širom Kosova ima koji su poginuli. Da, pa preko 200 je poginulo policajaca i vojnika na Kosovo i Metohije do 23. marta 99. godine. A to nije mali broj, međutim, za njih ne postoji u tužilaštvu nikako, nego sad jednostavno sud opšti ili već koji kako može i uspe da reguliše to. Ono što sam želeo u nastavku da vas posebno pitam, kada sam razgovarao sa gospodinom Simom Spasićem ovde u ovoj emisiji, kazao nam je jednu šokantnu informaciju. Možda ste i vi bili na tom sastanku. Ono što mu je Goran Svilanović kazao, da će istina o srpskim žrtvama biti, da će, dakle, o sudbini srpskih žrtava čuti tek onda kada Albanci dobiju nezavisnu državu. To je... Pa ja sam se u udruženju kasnije uključila, tek negde 2006. Početkom negde u februaru mesecu, a inače do tada sam sve sama išla i vidim njihove proteste, ali i ono što je objavila televizija, objavljivano je po završetku, a ne pre početka. Tako da nisam ni znala i onda sam, valjda je sam Bog hteo da priđem i tamo na nekim slučajem kako smo pronašli i šta, i onda tamo u udruženju, i onda sam od tada počela sa njima da nastavljamo tu borbu, da na protestima ispred vlade Srbije i sve ostalo, ali kao što vidite, do sad je sve ostalo uzalud. Do sad. Imate li bilo kakvu komunikaciju sada sa nekim organima vlade, države, i kakav je odnos prosto
to sam želeo konkretno da vas pitam, u ono vreme dosovskog režima, takozvanih promena, Evrope, integracija, kakav je odnos u to vreme bio prema vama, vašoj porodici, vreme, vašem sinu koji je postavljeno? Ja sam imala taj CD, dobila 2007. godine. Znači, negde to u tužilaštvu za ratne zločine. I onda sam nastavila i tu borbu. Jednostavno, nisam znala šta i kako. I tu je tužilaštvo dostavilo jedno pismo gde je identifikovalo osmoricu preživelih iz tog slučaja i dostavilo da je bio osnovni sud u Nišu, pošto su vojni sudovi bili ugašeni, a pre toga smo išli u vojnom sudu sa krivičnom prijavom protiv generala Perišića, Samardžića, Nikolića iz Niškog korpusa i komandanta pukovnika koji je bio zadužen za taj rod u Niškom korpusu. Podneli ste krivičnu prijavu protiv njih. A obrazloženje je? Pa obrazloženje je upućivanje neosposobljene jedinice na položaj. I onda to je trajalo neke 3-4 godine. 2004. mislim da je posljednje. I normalno oni su poginuli, u posljednjem kao rešenje stoji, ali moj sin je bio, nigde ne stoji da je zbog njegove skraćene obuke. On je obuku završio sa 4,5, da je obuku položio i prema tome da on nije nespreman otišao na Košare. Mislim, a i mišljenja o tome su dali isti oni koji su odlučivali o donošenju odluke o skraćenju obuke, jer obuka je skraćena 18. maja, mislim, 18. maja 1998. godine, a on je 27. maja, znači 27. oktobra otišao na Košare, znači obuka je bila skraćena. Međutim, nama su u Valjevu, onda je polagao zakletvu u Valjevu, rekli da je obuka 6 meseci. A posto 6 meseci, ako ne bude ništa se smirilo na Kosovu, pa onda će svi otići na Kosovo. Međutim, on je i tu, normalno tu su nas odbili glat, nema šta, nisu odgovorni i gotovo. I onda je Perišić još postao i, ja mislim, u odbor za bezbednost u Đinđićevoj vladi. Čovek koji je najviše izdao i same svoje vojnike i kolege i sve, posle vodi odbor za odbranu i bezbednost. I tako da sa te strane onda ništa nisam bila. Onda smo u odboru nekako u to vreme, 2004. kad je, i onda ja mislila sam gotovo šta, prekidam više ništa i ono. Onda 2006. u udruženju počinjem da radim, 2007. dobijem taj CD i onda opet ponovo nastavljam tu borbu. Onda dve godine, ni sud u Nišu ništa nije radio, jednostavno arhivirao to. Nisam ni ja ništa pokušavala jer nisam imala nekih materijala i nešto. Da bi 2009. Vekarić, tužilaštvo za ratne zločine, onako u kameru. Bruno Vekarić. Da, Bruno Vekarić, čuveni, direktno u kameru izjavio: evo, vidite, ove snimke smo dobili ovih dana od kolega iz Albanije. A to je bilo negde u martu, zato što je trebao Bramerz da dođe. A oni od prošlog njegovog dolaska do tog nisu imali nikakav materijal, ništa da mu pokažu. Pa verovatno onda hteo i to da iskoristi i onda je sud u Nišu, pošto je on na televiziji rekao da može, da treba, e onda su oni to shvatili kao njihov radni zadatak ili već ne znam kako. I onda je počela procedura oko realizacije te presude. Onda su to prebacili na... Mi smo
31. jula 2009. 31. jula tužioc je doneo kao da ih optužuje i predao sudu na dalji postupak. Međutim, sudija koji je bio, ne znam, on je taj predmet držao u stolu do negde u septembra 2010. Znači, 12 meseci, 14. On je to držao u stolu i onda kao proglasio sebe nenadležnim za Kosovo i Metohiju, što ni u kom slučaju, jer on je otišao iz Niškog korpusa. Ja sam sav materijal i sve ostalo što sam dobila, dobila sam iz Niškog korpusa. I onda opet u Mitrovici i tamo, onda ja sam pisala nekoliko puta za pokretanje akcije, urgirala. I oni su 15. juna stavili to na kraju, tek da su oni uglavnom bili preosuđeni na po 15 godina, ali se njihov tužioc, njihov branioc po službenoj dužnosti, znači naš čovjek, žalio i apelacioni sud je vratio ponovo na razmatranje u Mitrovici. Iz Mitrovice to je opet sedelo tamo, taj predmet je stajao tamo dok Dačić i Vučić nisu potpisali i sporazum o pravosuđu da predmeti koji su već započeti prelaze u srpske sudove, a oni koji čekaju na otvaranje ostaju dalje, pa ili je nadležan kosovski sud ili srpski sud u Mitrovici ili već kako. I ovaj predmet je stigao u kasacioni sud i oni su vratili Niškom sudu. Znači, ponovo počinje Niški sud. I onda, gde je danas taj predmet? Pa danas presuda je donešena prošle godine, zamislite, koja slučajnost, slučajno ili namerno ili nekom Božjom voljom, kad su oni slavili Dan državnosti i slavili takozvanu svoju državu, oni su, Viši sud u Nišu je doneo odluku o njihovom presudi na po 15 godina zatvora, a 15 godina, mada i sudija izjavio da je njemu žao što ne može više, jer prvu presudu koju je sud u Mitrovici doneo, tužioc se nije žalio za visinu presude, nego on je 15 godina i 15 godina, tako da su dobili po 15 godina. Jer sada leže. Prošle godine u septembru, početkom septembra, krajem avgusta, početkom septembra, rešenje je postalo pravosnažno. E sad urgira, tražim nekako da mi se objasni, da mi kaže, da vidim da li je raspisana poternica Interpolova, pošto oni su van granice Srpske, dok tamo su na Kosovu. I onda da li je raspisana poternica, pa nekad kad budu negde, ili ako bude volja Božja ili već, ne znam, sam Bog da se smiluje, da kaže sad je došlo vreme da se oni uhapse, onda će i biti tako, inače sad je na status quo ništa. Nastavljamo nakon kratkog bloka reklama.